završilo se gromoglasnim aplauzom, a počelo je smrću čoveka koji zapravo i nije umro, sve vreme prožeto švaljerancijom, izvedeno kao što je i napisano na lokalnom govoru. Nova predstava Narodnog pozorišta Pirot nasmejala je publiku. Prezadovoljni smo reakcijom publike, uvek se vrlo radujemo kad radimo na dijalektu, a nismo nekoliko godina unazad i nama je bilo ogromno zadovoljstvo, jer naša publika voli da čuje svoj dijalekat na sceni i nama je zaista čast da to ispoštujemo, pre svega publiku, je li tako, jer mi smo zbog nje i tu da bismo njima udovoljili i ugodili. Lepo smo se zabavljali i smejali dok smo radili na pripremi ovog komada, znači kolege su bile sve oduševljene, svi su zdušno radili i atmosfera je bila izuzetna na probama, zato je i došlo do ovakvog rezultata na kraju da prestao ovako komunicira sa publikom. Aplauzi nagrađuju glumce, a slute i dug pozorišni život ove komedije prožete crnim humorom. Rađena je po tekstu Srbislava Minkovića, tekstu koji je nekoliko godina bio u fioci pozorišta. Da je došao u moje ruke tada kad je napisan, isto bi ga adaptirao i prilagodio tadašnjem trenutku, recimo, a ništa se nije promenilo za ovih 10 godina, recimo, kada je taj tekst nastao pa do sada. Znači, moja ideja bila da tekst stavim u sadašnje vreme, da bude svakidašnji, da svi mogu da se prepoznaju ovde, da prepoznaju svoje komšije, svoje prijatelje. Svakodnevne brige ili nebrige, neke prepoznatljive situacije, verovatno svima nama negde se neko prepoznao, negde je nešto malo upravo crnim humorom naznačeno da bi se čisto zabavili i da bude zabavno svima, kako nama, tako i publici. Ali ste se igrali negde kroz predstavu i sa govorom i sa akcentima i onim... Pa naravno, prosto smo negde i želeli da sve bude kako pirotski, tako i naša okolina, znate i sami da je Lužnica deo Pirota, tako i Dimitrovgradski, taj njihov govor, pa je prosto, eto, to negde i bila ideja. Humor ovog kraja i lepotu lokalnog govora prepoznaje i publika u drugim gradovima. To pokazuju i iskustva Pirotskog pozorišnog ansambla. Kostime za švaljeranciju radila je Katarina Ciglić, muziku Milorad Živković.